ja sam Mega Knight i danas ćemo da radimo reakcija na Serbian ide na more, koji snima Serbian Games Bill, a na kanalu je Ligu. Ajde krenemo, nemam ništa da dužim. Inače, ostavite like za Serbiana i subscribe se na njegov kanal. Tu je Serbian, igra. Šta mi laguje? Na plaži kule od peska, oko mene gužva i vika, a ja nemam čime da se slikam. Mama mi je sakrila tablet, pa se po glavi češkam. Uzet ću tati telefon, biće katastrofa teška. Kakva teška? Vid paradajza. To Srbije ne pisamo le. A vrid ribice. Da se tem pili limonadu. Da. Sve ga ne umre u Minecraftu. Super! Vid paradajz. Pa daj za šta pričaš. Kokoška. Na plaži kule od peska, oko mene gužva i vika, a ja nemam čime da se slikam. Ali to najbolje. Sakrila Tablet. pa se po Plavi češkam. uzet ću tati Telefon. Biće katastrofa teška. Kilo nosede u gradu. Na more pijam limunadu. Na moru plivaju ribice. na telefonu, igrat ćemo Super! dosta je bilo, dosade u gradu, idem na more da pijem limunadu, dok u moru plivaju ribice, na telefonu, igrat ćemo igrice. Dobro. I to će biti to od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!